to smo budu što ja 79, to nije iz mame izašao godinu dana. Milane, mama da ne zaboravim, samo da ti kažem poslu. Da, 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 misla da nosi zlavicu, peraj izašlo. Ti se kontrole za to. Ne, idem za novu godinu. Još jednu treću. Ne, idem za novu godinu. Neka više dosta. E, moramo ljude se ubrzamo. Ajte, ljudi, šta va? Ajde, bravo je. Divna imala je na leđima. Bože, koli ide od naroda. Rekli su ti. Ja. Ne, ne, ne. Šta sva priča? Ajde, ne, se moram da se. Ne, mi smo sirotići. Šta bi se dobro da je prikazano? Što je što Anđela? Anđela, hvala ti! Evo, čuli ste Acu, sad ćemo čuti Petrućija. Petrući, dobro jutro. Ajde, čujemo tebe, molite, kratko i jasno. Ljudi, moramo da se ubrzamo, razumete me. Možeš. Kako bude, ne bude. Samo slušaš me zato. Ne, ne, sutra ćeš ti. Ako ne, vidit ćemo. Ako bude, onda ćeš me dati. Šta on? Treba pa da se izvira? Ne, mi se čovjek ne govori. Što sam toga jebote, evo male poče. Čuvaj se, nećemo se ne prilaći. Aha. Ne nabijem na ove kamere, prete u oči sa svi. Kad si uprosao suplemente. Vratit ću se. A ljudi, svako gospode je, to sam zaboravila da kažem. Ko? Kako krup, neki gel, cijelo mi kosu. Čuti li ja materina govna, kamo li nešto? Znam da smo ja i Anđela ribali to. Da. Smo neko da ulazi, mora se. Može, de, Petrući ti i Valčića. Hvala, koga je poslao? Petrući je poslao Miljanu, sad ćemo čuti Smiljića. Marko, da čujemo tebe, sine. Pa mlad, dečko, 22 godine, ja 45. Mogu majka biti. Niče! A? Pa zato što će dođe u žiće mene hladnije uče. Ček, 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 ček. Svaka čast. Jao, ne, aj ne vezo, prosit ću što mi ne veo danas. Ajmo. Jelena da bude sudija. Mnogo me šta? Ti si aludirao mom prijatelju Brenda da će da otvoriš problem. Ja tebe pozivam meni. A, Bora. I Brenda. To možete napolju kad izađete. Ovde samo... Nek otvore kad se zavrlo. Ovde sam ja u smeri. Otvorite kad sam ja u smeri. Nema te priče o ringu. Ovde samo crni sto i rešavamo sve kad ja dođem. Ili šopi. Crni sto bili brak. Šopsi. Pa, potpiši ti napolju da treba što se bori, dečko. Ja se borim na setu za mnogo veće pare. Reci ti šta ti misliš o njemu, o Miljani, da čujemo kratko i jasno da idemo dalje. Aj, molim, nemoj. A, nemoj me tako, ja stiskat za ljepiću. Lagano. Ono isto jako. Kako si rekao, Bora, da me poče. Da, da, ti si zabio mi prst u pluća, jebote. Još ti mi zabio palac, frajer, u... Slizanu jemo. Nije veliko da mura počeo. Što se ovo kao daš? Daj malo, malo, ajde, lagano. Tiše! Jebo vas Bora sve. Lagano, ajde. Pa i mene, kaži. Ja sam dobio... Ne, ne, ne.